svima, moje ime je Nevena i dobrodošli u novi video i kao što vidite, trenerka je tu. Evo, umokrila sam se. Trenerka je tu zato što je napolju vrlo hladno, a moja soba se bukvalno cijelu noć luftirala. Tako da, za današnji video sam spremila kako se ja šminkam. Da, pa hajde da krenemo. Prvo što stavljam jeste ovaj korektor. Ovo je bukvalno najbolji korektor. Mislim da sam o njemu pričala u nekom videu, u slučaju da nisam. On ima ovako neizvijanje. Potrošila sam ga i ima ovaj donji deo ovako. Tako da, hajde krenemo. Znači, prvo stavljam njega. Prvo stavljam ovaj na izvlačenje. Tako. U ove uglove kao trougao. Čula sam da se korektor ponekad stavlja i na sve delove lica, ali ja stavljam tu gde imam nekih bubuljica i to. Čisto da se ne bi vidjelo, on će nam trebati ponovo. Zatim uzimam Beauty Blender i sa njim utapkavam. Tako. Neki ljudi korektor stavljaju samo u uglove u ove tu donje uglove, ali ja ne. Ja stavljam po cijeloj faci za svaki slučaj. Ovako da odstranim. Pa ovako. Pa ovako. Uzmem ovaj deo. Pa ovde. Pa ovde. Tako. Znam. Moram to uraditi. Tako, u te uglove, pa ovde gore, pa ovde. Znači, svugde morate mi bude bilo dovoljno korektora. Gore jedna tačkica, pa ovde i ovde i svugde treba mi biti to. Zatim sa Beauty Blenderom kako mi je belo lice. Zatim malo tečnog pudera, nije na odmah. Dobro. Mesto. Tako.
Tiju. Tako. Tako. Ne vidi se toliko, ali sad ću da ga stavim više. Evo vidite kako to izgleda. Ja ponekad inače ne stavljam tečni puder. Ne znam zašto. Nekako ponekad nije previše taman. Tako. Vraćaš se, a mene ne šta odluče se ko voliš. Lagao si novi nogomaz. Sad ću da izgledam to četkicom. Vidite prašinu. Da ne bih bila crna kao noć. Malo tu popravim sa kamenim puderom. I meni se odvezao rep. Zatim
uzimam belu olovku. Belu olovku nju stavljam ovdje u boje da bi izgledala razbuđenije. Tako je. Ali stavljam je i na kapak kao da bude neka senka kao. Tako. I sad ću sve to da ispletam ovako. Prstom je to najlakše da se uradi. Vidite kako to lepo izgleda belo. Znači, tako. Sada uzimam maskaru. Lupik iz Avona. Dobro. Tako. I obično stavim jedan Baby Lips, u pitanju je Pink Shock. On izgleda ovako. Pink Shock može se naći u Liliju i vidite koliko sam ga potrošila. On mi je omiljeni, ima tu neku lepu boju. Obrve ne popunjujem zato što mislim da su sasvim normalne. Tako da da. I sad da namestim kosu. I to izgleda ovako. Ako vam se video svidao, obavezno ga lajkujte, šerujte i subscribe na moj kanal. Ćao!